Dobar dan, poštovani slušaoci i gledaoci radiotelevizije Kopernikus Šid. Nije poslednji dan, nego prvi dan, prvi petak u ovom mesecu, ali mi smo se dogovorili da emisiju koju vodimo svakog poslednjeg petka u mesecu ostavimo za danas. Ne zbog toga što je 1. april i ne zbog toga da se dešavaju prve opštinske šale, nego zbog toga da više i vremena posvetimo onome što se dešavalo i šta će se dešavati u narednom periodu. Gost naše emisije je predsednik opštine Šid, gospodin Nikola Vasić. Dobrodošli u našu emisiju. Hvala lepo i pozdrav vama i vašim gledaocima i slušaocima. Gospodine predsedniče, vaš mandat polako ističe. Evo još 20 dana, izbori su na pragu. Hoćete li se kandidovati ponovo? Eto, sve dođe i prođe, tako i ovaj mandat. Realno, razmišljajući i govoreći, tako je to, 24. opšte poznata stvar su izbori i onda još u nekom roku 15 dana će biti tehnički mandat. Je li vam brzo prošlo ovo vreme ili sporo? Pa, znate šta, 3,5-4 godine nije to mali period, ali evo da kažem, ako mogu da kažem, dosta mi se toga izdešavalo za te 4 godine, od nekih i prijatnih porodičnih stvari, pa čak i u ovom poslu neprijatnih stvari, ali to nosi ta funkcija, posao, tako da čovjek mora da se nosi s tim poslom. Ako se ti poslovi svode na jednog čovjeka ili na par ljudi, jako je to teško uraditi. Naravno, i treba u svemu tome imati logistiku svih nivoa vlasti, to podrazumeva i pokrajinsku i republičku vlast. Ako kažem samo da smo u prošloj godini imali nekih u apliciranju kod pokrajinskih sekretarijata, da smo dobili nekih 30 miliona dinara, što je jako minorno za ovu opštinu, a da druga opština dobije, recimo kod nas u Sremu, negde oko milijardu, mislim da je disproporcija ogromna i da se tu iz aviona, što mi kažemo, vidi o čemu se tu radi. Kad ste me već pitali da li sam zadovoljan ili nisam, pa vidite da kažem šta je obeležilo moj mandat u svemu tome. Mnogo tih dugovanja, mnogo nasleđeno nerešenih stvari koje se nisu dale realizovati u tom mom mandatu, pre svega kad se krene od ovoga projekta što se zove muzička škola kod nas, koji je veličine 90 i nešto miliona, i da je tu zapelo i da stoji, znači da je problem bio u Fondu za kapitalna ulaganja Vojvodine i vladi. Takođe i taj projekat koji je započeo, to su projekte od 2008. godine. Ti projekti su započeti, znači vodovod u Ljubi. Takođe, on je preko 85% realizovan i treba samo da se dovrši. Tu smo bili izmanipulisani od strane opet Fonda za kapitalna ulaganja Vojvodine i tako dalje. Još ono što kažem, da nisam zadovoljan kao neko izborno obećanje što smo imali, poslovnu zgradu kod sportske hale. Poslovno-stambenu, ona je tako i dolgo. Ona stoji sad onako. I pazite sad, je to jako veliki problem i nastaviti sa tim poslovima, mada u mom mandatu nije to ni započeto, ja sam pokušao da to dovršim, ali očigledno da to nije moguće i da to možda i neće biti moguće ni završiti, jer to će otprilike biti, koliko ja to vidim u nekoj perspektivi, kao ovako igrajući šah, pa 3-4 poteza unapred. Promašena investicija. Vas je, nažalost, zakačile i poplave u vašem mandatu. Pa upravo tako, kao što je i premijer Vučić rekao u počinjanju ili u nekim njegovim govorima na mitinzima u ovim izborima, gde on ističe da je državu Srbiju u ovom nekom mandatu od 4 godine da su zatekle baš te neke nedaće, i to baš i poplave i migrantska kriza, a mi smo baš ta opština koju je sve protutnjalo, sve zadesilo. Ništa nas nije mimo išlo. Ajde, recite nam nešto sa čim ste zadovoljni, nešto lepo nam recite. Pa vidite ovako, ono što kao nagoveštaj može da bude
dosta interesantno i dosta dobro. Ja sam i neki dan razgovarao sa našim čelnicima, znači iz vlade, na temu recimo stvaranja tog privrednog ambijenta, zapošljavanja ljudi i tako dalje. I onako kako je premijer Vučić rekao za recimo kupovinu nekih preduzeća koja su u stečaju ili u likvidaciji u vezi ovoga investitora Tenisa. Neki dan sam čuo da je dolazio u Big Bull i da je razgovarao, ali po meni je to dobra, odnosno bila bi dobra ideja i ono ispunjavalo bi sve uslove onako kako je premijer i rekao, 120 km od Beograda, firma u stečaju likvidaciji, to znači prepoznaje se, a još je u nekom održivom stanju Srem mesna industrija u stečaju. To bi bila veoma ovako dobra pozicija za zapošljenje negde oko 500 ljudi sigurno. Izboru među 10 nekih takvih sličnih, ja vidim tu i Šid da bi mogao da ima perspektivu. To je šansa za Šid. Šansa jako velika, ogromna šansa. Ali sada se vratimo na ono što zavisi samo od nas. Ne od investitora, nego direktno od nas da. Ovde. Pa evo, što zavisi, ja sada ne nabrajam puno. Mislim, dobro je to rađena tu, pazite da vam kažem, opština Šid nije prezadužna. U ovom trenutku, ja na računu, opština ima negde oko 60-70 miliona dinara. Znači da opština nije zadužena. Kao dobar domaćin kad izlazi iz kuće, ostavlja punu kuću stvari i još novčanik pun para. Uradili smo rekonstrukciju sportskog centra hale u Šidu, to neki sa 4,5 miliona dinara. Znači, kompletnu krovnu konstrukciju smo menjali. Zatim izgradili ovu biciklističko-pešačku stazu od Šida do Adaševaca i osvetlili je. To je neka jedna jako lepa stvar koja košta 12 miliona dinara. Zatim smo u Erdeviku izvršili popravku elektroinstalacija za 2 miliona i 600. Pratite, sad tehnike ove sve rade. Dosta kablova, napona, struje i tako dalje. Mnogo tih kompjutera i tako, moralo se taj jedan prvi sprat, a toliko smo mogli, mada tu treba još uraditi po projektu i tako dalje, za 2 miliona i 600. Zatim uradili smo projektnu dokumentaciju za sanaciju mostova u Moroviću. I ove sve poslove koje bi trebalo sada raditi, pa čak i izgradnju vodovoda u Bikić Dolu i Privinoj Glavi, treba otprilike neki 50 miliona podići kredit, opet sa nekim grejs periodom, da bi se mogao posao raditi. Kredit se ne diže da bi se trošio uludo, nego na kapitalne stvari, kad trenutno... To je praktična investicija. Tako je, kapitalna investicija. Ali kad smo kod tih kredita, da. Ja ću vam izneti... Nismo mi podigli sada kredit, da vam kažem, ali iz onoga što smo podigli, samo da vam kažem šta smo još uradili. Recimo, izgradili temelje za ambulantu u Ilincima i sad očekujemo da ćemo kroz neki drugi vid da ćemo je kompletno završiti u ovoj godini. Nadam se, ubeđen sam 90% da će biti tako. Zatim fekalnu kanalizaciju za naseljeno mesto Berkaso u dve etape i sada će se raditi još jedna etapa jer mesna zajednica Berkaso ima i mesni samodoprinos i oni investiraju u ono što je njima potrebno. Vidite koliko je to dobro, recimo, imati taj mesni samodoprinos i kroz mesni samodoprinos i deo budžetskih sredstava radite neke poslove. I unapredi se selo odmah. Tako je. Odmah to se primeti, kogod uđe u selo, odmah oseti to, vidi se ta neka razlika. Zatim smo izbušili, kažem, ove bunare u Sotu kao jedan deo, jednu etapu poslova od ukupnih poslova, znači za izgradnju vodovodne mreže. Nam da i u Ljubi nešto rađe. U Ljubi je iz drugog projekta koji će, čim bude završena, ja kažem ovako, kad bude završena recimo rekonstrukcija, ne rekonstrukcija, promjena vlade, vlasti u pokrajini, ja sam ubeđen 100% da će doći do razumevanja tih ljudi i da će se taj posao završiti do maltene nove godine. Vi završavate vaš mandat, ostaće se stava u budžetu, nisu potrošena ili već krediti. Neko će reći zašto i nismo trošili. Ja upravo to hoću da vas pitam. Ima ljudi koji kažu, eno ga, nije bio sposoban da, imao je pare, pa nije sposoban. A kad potrošiš, onda kažu, vidi ga, on je rasipnik. Da, da. Pa teško je ugoditi. Šta vi mislite,
Šta možete nam reći oko toga? Bitno je jedno, da je pravilno projektovan budžet za opštinu Šid za 2016. godinu, da su od projektne dokumentacije pa za buduće, za realizaciju određenih projekata pripremljeni, znači, projekti, sredstva, i da se polako kreće i da je to planirano budžetom, znači kroz budžet, kroz pare, vi vidite šta će se raditi u ovoj godini. Da, da. Tako da će se to raditi i to je sve pripremljeno. Nema tu diskusije. Sada se, kažem, otvaraju vrata za... Dolazak investitora. Tako je, da. Evo, ako kažem sada da se planira ova izgradnja, odnosno proširenje onoga mosta na ulazu u Višnjićevo, Šarkudin takozvani. Čuo sam da u Sremu je od Pećinaca, Rume, Inđije, Stare Pazove i Sremska Mitrovica dosta je urađeno, dosta investitora je došlo. Ja sam čuo nezvanično, ne znam do kakvih ste vi saznanja došli i da li ih ošte imate, da će se sad akcenat zaista baciti na Šidsku opštinu. I sa republičkog i pokrajinskog nivoa. Logika stvari nameće tako razmišljanje. Jer ako se kretalo, mi smo uvek možda imali pogrešnu predstavu da smo mi na granici, pa da sve od nas treba da krene. I to svako želi da čuje, baš od nas treba da krene. A ekonomija praktično podrazumeva i smanjenje troškova transporta. Znači, one firme, sve koje su registrovane u Beogradu, tražile su sebi blizinu, a blizina je bila i Pećinci, i Šimanovci, i Krnješevci, i Inđija, i Stara Pazova, i Ruma, i Mitrovica. Mora doći jedan puta i do nas. Tako da će se i ti poslovi, a da vam kažem najiskrenije, evo što se i toga tiče, i tu smo se mi pripremili. Ja sam bio uporan i u tom smislu da obezbedimo uređenje, plansko uređenje infrastrukture u našoj industrijskoj zoni i pripremljena sredstva. Te pare se čuvaju za sve te neke kapitalne stvari koje trebaju sada da... I te pare postoje. Postoje. Mi smo već krenuli u plansko uređivanje. Ja ću vas samo podsjetiti, vi verovatno to znate, i naša medijska kuća, Kopernikus, spaja Sremsku Mitrovicu i Šid sa kablovskom mrežom, zatim internet mrežom, to je takođe ulaganje, i to veliko ulaganje. Bez ulaganja nema ni... Ovde biti, evo, i to je nešto što će verovatno i doprineti napretku naše opštine. Dobro je, što više. Standard naše preduzeće, koje je kasnilo sa platama nekoliko meseci. Došli smo do toga da se više radnicima ne diguje ništa, da su isplaćene sve za ostale plate i da sada idu redovno primanja. Čuo sam da je iz sobstvenih sredstava, uz vašu pomoć i opštine, kupljeno još jedno vozilo. Tako je. Ajde, stavamo o tome. Pa evo, mogu da kažem, zaista, nisu oni meni vjerovali da će to biti, ali ja kažem, ne može čarobni štapićom preko noći, sad jedan put tri plate da isplatimo i to je gotovo. To se kroz jedan ovako period, što bi mi rekli, pegla, dok se ne ispravlja, dok ne dođe do efekata, do rezultata, oni zaista nema nikakvih problema što se tiče toga, redovno, uredno primaju plate, naravno uz podršku opštine i oni poslova koje su oni uradili. Ja kažem, novac treba ipak zaraditi, ne treba očekivati. Tako upravo sam ja vas i hteo pitati kod tih poslova. Da, novac treba zaraditi, ali evo, kažem, uspeli smo i da obezbedimo nekoliko automobila i mislim da će još dva biti obezbeđena. Ne automobila, nego autosmećare. Autosmećare, to su vozila po 100.000 evra. Bili smo u japanskoj ambasadi. Tako je, da. E sad ima još nešto što je novo, sad i ono što smo bili vredni pa radili u ovoj prekograničnoj saradnji, recimo sa Republikom Hrvatskom i sa Bosnom i Hercegonom, evo sada to sad efektuira. I tu otprilike ćemo dobiti nekih 400.000 evra, gde je opet planiran jedan smećar, pa jedna cisterna za pijaću vodu. Znači sad neće biti jedna, nego će biti dve. I ja mislim da će standard da zanovi sa vozilima, da će imati malte ne sva nova vozila, možda i pet autosmećara do kraja ove godine. To znači čisti grad i čiste jasela. Kako da ne, kako da ne, kako i lakše funkcionisanje, poslovanje. Šid samim svojim položajem i zbivanjima koja su se dešavala 20. godina unazad pa sve do danas je bio bukvalno epicentar, počeo od rata, raspada bivše Jugoslavije, da,
ogromnog priliva izbeglica 95. godine naših sunarednika. Prvo su dolazili u Šid, najviše ih je tu i bilo i veliki deo je i ostao ovde da živi, hvala Bogu, da su našli svoj mir i svoj dom ovde. Zatim bombardovanje 99. godine, ni to nas nije išlo, u Jameni Batrovcima su gađani ciljevi. Nažalost, puno toga se dešavalo što nije to je sudbina nas koji ovde živimo, mi opet živimo, volimo ovo naše mesto i naša sela i zato i živimo tu. Ajde samo da kažemo ovo na opšte zadovoljstvo, mislim da je svih oni koji su koji voze putnička i teretna vozila primetili su da smo konačno uspeli na našu inicijativu. Više od godinu dana smo se obraćali i Železnicama Srbije i Putevima Srbije da se konačno uradi taj putni prelaz, jer to je put drugoga reda, znači od Tovarnika skroz do Donjeg semafora, znači i to je regionalni put. Tako je, da, regionalni put, tako da mi to nismo mogli da radimo, ali ono što je bila obaveza naša, mi smo uradili ovaj pružni prelaz od Šida do Vašice. I znači da smo bili sposobni taj deo da uradimo. Nije naše, ne možemo mi da radimo u... Praktično onemogućeni. Tako je. I evo, videli ste da je sad konačno i taj deo urađen. Biće tu još posla, treba, mislim, kroz te planiranje, planove, programe rada za 2016. godinu, preduzeća koje se bavi tim, znači letnim, zimskim održavanjem puteva, imaće u obavezi da... održava te puteve i već je pripremljeno dosta i ajde da kažem u njihovom budžetu je to predviđeno i za izgradnju nekih, ne mnogo tih nekih ulica, pa sećate da smo prošle godine, pred kraj nove godine, pred kraj godine završili u Jameni jedan deo, recimo 300-400 metara i tako dalje, naravno onoliko koliko se može, i da se pripremi i materijala i šljunka i grebanog materijala i za recimo pripremu, nasipanje i čak i jatarski puteva i tako dalje. Dosta je obezbeđeno, da ne bude to neki predizborni marketing i tako dalje. Vi ste sami pokrenuli pitanje ovoga pružnog prelaza da je tu urađeno. Hvala Bogu na veliko zadovoljstvo svih nas koji vrlo često tim putem prelazimo. Ali utisak je da to opet nije trajno rešenje. Jer znamo mi taj pružni prelaz Šid Adaševci je malte ne svake godine se rekonstruiše, renovira, on opet vrlo brzo propadne. Garantni rok je 3 do 5 godina što se tiče tog dela, onako kako su mi izvođači rekli. Postavljeno je pitanje onih gumenog uređenja tog pružnog prelaza, gde je kao neki kvalitetniji u odnosu, ali mnogo skuplje, a nije trajnije, verovatno, pa i verovatno da i jeste trajnije, ali je, kažem, evo tako, možda nije, da sada nema mogućnosti, ali za neku perspektivu, evo, mi smo zadovoljni sa ovim ovako. Naravno, u odnosu kako je bilo, ali hteo sam da uporedim i znam da je to teško, to nije za poređenje, ali Sremska Mitrovica, taj pružni prelaz koji oni imaju, taj problem sličan, mada je ovaj možda čak i prometniji od onog u Sremskoj Mitrovici, oni ga rešavaju sa podvožnjakom. To je ogromna investicija. To opština Šid sama ne može, je li tako? Ne može. Znate šta, tu je predviđeno nekim projektima da bude zaobilaznica i ona je neophodna u nekom periodu, znate. Sad tu je opet uticaj politike nekog višeg nivoa, da će u nekom periodu, predviđa se za 2017. godinu, da taj granični prelaz Tovarnik Šid, znači da neće imati tu frekvenciju, tu mogućnost recimo takvog transporta i da to neće predstavljati taj put, da će sve morati autoputem. E sad, ukoliko svi kamioni, ako bude zabranjeno, znači da je neophodna saobraćajnica za obilaznicu. I to je predviđeno da nadvožnjak. Nema, ova opština nije, ja da vam kažem, najiskrenije. Ja ne vidim toga ko će sa čarobnim štapićem da mi imamo neki budžet od 3-4 milijarde. Napravio to treba 10 budžeta. Pa podiže kredit od 500 hiljada da bi uradila taj deo posla i naravno uz koordinaciju. Ne košta 500 miliona, to košta mnogo više.
jer tu će učestvovati i železnice i putevi i opština i evo kažem. Hajde da se dotaknemo ovog pitanja koje sam ja malo pre postavio, poljoprivrednog zemljišta. Zakupa poljoprivrednog zemljišta, onaj deo poljoprivrednog zemljišta koji je sad i koristi se, predviđen za industrijsku zonu, da, je tako? Da, da. Kako tu stoje stvari? Pa evo ovako, mi smo imali obavezu da do 31. praktično sa jučerašnjim datumom da Skupština opštine donese odluku o programu poljoprivrednog zemljišta koje se izdaje u zakup. Objektivno, ove godine nametnuti su mnogi poslovi, znači oni sve, pošto sada te neke, neki špicevi, one utrine i tako dalje, to je javna svojina sada praktično i oni sve treba da uđu u program, to je državno zemljište koje ulazi, mada možda i ne bi bilo logike da bude tako, jer nekada su naši domaćini u selima davali neke špiceve pola jutra, jutro zemlje, neke šeste, sedme klase, za neke pašnjake, onda kad se na onaj način uzgajala stoka. I da, ali tu je napravljeno, to se davalo, sećate se da su i pašnjaci preorani, nažalost, tako je, više pa ne postoje. Tako je, pa je sada to pretvoreno u oraničnu površinu. Tako da je tu sada, što se tiče upisa u katastar i tako dalje i svi tih nekih stvari, malo se iskomplikovalo i nije to samo slučaj u ovoj opštini, nego i u ostalim opštinama, tako da sa programom malo kasnimo, ali ćemo ga u roku, znači na sledećoj sednici, morat ćemo imati još jednu sednicu Skupštine opštine, gde ćemo doneti i usvojiti taj program. Evo, polako se bliži i kraj naše emisije. Da. Ono što je bilo realno i što je bilo moguće za vreme vašeg mandata je urađeno. Sigurno. Ja mislim i više od toga. Možda to neko ne vidi, možda to neko ne vidi, ali evo ja da budem iskren, nemam razloga ni da se pravdam, niti da se kajem. Evo, ja ću vam reći, oprostite što vas prekidam, ovo što ste sad izneli, ali znam da još puno toga nije ovdje ni iznešeno, pravo vam kažem da neke stvari sam i ja iznenađen, nisam ni znao da su urađeni. Da. Evo ga, kraj vašeg mandata, izbori su na pragu, moj utisak je, da, i kuće u kojoj radim, nema više one euforije izborne, manje i propagandnih poruka, nažalost, ja bih više volao da ih ima mnogo više i zbog sestava do kojih bi mi ovde došli. Kako se vaša Srpska napredna stranka priprema za ove izbore ovde na teritoriji opštine? Pa evo da vam kažem, najiskrenije, veoma ozbiljno i što se tiče posla i sa ostalim koalicijnim partnerima, 6-7 koalicijnih partnera koji su prepoznali ozbiljnost rada Srpske napredne stranke, radi se veoma ozbiljno, nije takva više euforija ono što se tiče plakata, cepanja, upravo to, trkanja i tako dalje, do sada su 4 liste predate u opštinskoj izbornoj komisiji, opština i opštinska uprava omogućuje normalan rad i funkcionisanje opštinske izborne komisije koja je nadležna za sprovođenje izbora na lokalu, tako da kažem, što se tiče toga, očekuje se i dobar rezultat i mislim da će biti i ostvaren, sve analize i ono što je, kad kažem, ozbiljan rad, nekoliko puta po nekim metodologijama koje radi stranka je provereno biračko telo da li ima raspoloženja i vi vidite sada kada vidite premijera kako Vučića kako ide organizujući recimo te mitinge i ostali su posećeni, neki nisu baš posećeni, ali ovde je posećenost kad se dođe u neku sportsku halu od 7-8 hiljada ljudi i još toliko napolju stoji. Tako da ste vidjeli raspoloženje i ovde kako je u Sremu i iz tog razloga ja sam ubeđen da će, opet kažem, Srpska napredna stranka sa svojim koalicijnim partnerima sigurno preko 50% ostvariti, da će ostvariti dobar rezultat. Nezahvalno je to prognozirati, ali onako kažem kako jeste i bitno je prepoznati zajedničku ideju, zajednički cilj i interes, da to ne bude lični interes, nego da bude interes za opšte, na opšte zadovoljstvo svih građana u ime njih i za njih se rade ovi izbore da bi kroz te neke nove ideje, neka nova ponašanja odgovorni ljudi dali
ostvarili neke pozitivne rezultate. Ja ne želim da govorim ni o ovoj, ni o onoj stranci, niti bilo kog da napadam, niti bilo kog da nešto mnogo hvalim, ali moram da vas pitam ovog momenta, danas i juče je vrlo aktualno pitanje. S obzirom da na našoj teritoriji, samom Šidu, živi veliki broj Slovaka. Da. Ja znam i sa saradnjom sa našom medijskom kućom, a znam i sa saradnjom sa opštinskim organima i uopšte u životu ovdje u Šidu, da su ti naši nacionalni, međunacionalni odnosi izuzetno kvalitetni, izuzetno tako dobri je. I da nikad nikakvih nismo imali problema. Da. Poslednje vreme se digla prašina malo juče i preključe sa izjavom predsednika pokrajinske vlade dosud danas, do ovih izbora, gospodina Pajtića, nazvavši ih četnicima, perverznjacima i tako dalje. Imate li... Pa vidite, da, imam ja svoje viđenje i svoje mišljenje, ali i oni koji su na drugim nivoima takođe, pa čak i stranka koju ja, iz koje sam, Srpska napredna stranka, je već davala svoja saopštenja i premijer, čak što više, kao predsednik stranke. Naravno, to smo sve čuli. Da. Ovde u Šidu nema destabilizovanih tih međunacionalnih odnosa. Sasvim je primjerena, dobra, pazite, jedna zdrava sredina, zdrava situacija što se tiče međunacionalnih odnosa. Neki dan smo imali baš i sastanak sa predstavnicima nacionalnih saveta Rusina i Slovaka ovde. Niko nema tapiju da nekoga svojata. To je baš upravo premijer pokrajinske vlade kao predsednik demokrata Bojan Pajtić rekao da kako Slovaci nikad nisu glasali za četničke vojvode i da on deli ili da svojata jednu nacionalnu manjinu. Svako ima pravo da bude član i ove i one svih stranaka. Prema tome, mislim da je tu osuda što se tiče svih političara koji su razmišljali na pravi način, pa čak i u pokrajini i na republici, da to da li je to njemu ishitreno ili nije, a mislim da nije, jer nije želeo ni da se izvine. A danas je bila reakcija dela, recimo Slovaka, slovačke nacionalne manjine, koji su tražili izvinjenje po tom nekom osnovu. Kako da ne? Niko ne želi da se svađa i da se zavađa. Evo još malo, minut i po do kraja ove naše emisije. Da. Šta ćete poručiti vašem nasledniku? Pa, u svakom slučaju očekujem, mišljenja sam da će to morati da bude jedan ozbiljan, odgovoran rad. Naravno da će imati svu moju pomoć u onom delu započetih poslova, bez obzira što ja neću više biti u opštini raditi te neke poslove. To ste rekli u prošloj emisiji da se nećete kandidovati, evo ponovili ste to danas, evo kraja emisije. Vaš budući ili politički ili poslovni angažman, možete li nam nešto reći? Pričao se da idete u pokrajinu, da li... Pa ne bi ja sada još uvek govorio o tim, ajde da kažem, planovima, gde i šta, uglavnom neke druge poslove ću raditi, a vreme će pokazati o čemu će... Hvala gospodine predsjedniče na učešću u ovoj emisiji, hvala vam na mandatu koji ste odradili ovde, želim vam puno uspeha u vašem i daljem političkom i poslovnom angažmanu. Nadam se i da će našoj opštini biti i lepše i bolje u ovom periodu koji je pred nama.